Zdravo svima, ja sam Kristina. Htjela bih da podelim sa vama svoje iskustvo sa kursom masaže na Akademiji Purity. Pre par mjeseci sam odlučila da probam nešto novo i upisala sam online kurs masaže. Moram priznati, malo sam se plašila kako će to izgledati, ali na kraju je sve prošlo super. Profesori su stvarno divni, sve što su predavali snimljeno je i možeš da gledaš bilo kada. Predavanja se lako razumeju. Ono što se najviše dopalo meni je što sam mogla vežbati kako i kada sam želela, pa sam se čak i upuštala u svoje omiljene serije dok sam vežbala na drugarici. Sada, posle završetka, ne mogu da verujem koliko klijenata imam. Svi su zadovoljni, a ja uživam u svakom momentu. Ako neko od vas razmišlja da uđe u svijet masaže, moja topla preporuka. Uživajte u učenju na Akademiji Purity. Zdravo svima! Htjela bih da podelim svoje iskustvo sa kursom masaže na Akademiji Purity. Pre par mjeseci sam odlučila da probam nešto novo i upisala sam online kurs masaže. Moram priznati da sam se na početku malo uplašila jer nisam znala kako će to sve da izgleda, ali sve je prošlo super. Profesori su stvarno divni, sve što su predavali je snimljeno i možeš gledati kada god poželiš. Predavanja se lako razumeju, a ono što mi se najviše dopalo je što sam mogla vežbati kada sam želela, pa sam se čak upuštala uz omiljene serije dok sam učila i vežbala na drugarici. Sada, posle završetka, ne mogu da verujem koliko klijenata imam. Svi su zadovoljni, a ja uživam u svakom momentu. A ako neko od vas razmišlja da uđe u svijet masaže, moja topla preporuka. Uživajte u učenju u Akademiji Purity. Zdravo svima! Htjela sam da podelim sa vama svoje iskustvo sa kursom masaže na Akademiji Purity. Pre par mjeseci odlučila sam da probam nešto novo. Odlučila sam da to bude kurs masaže i moram priznati da sam se na početku malo uplašila kako će to sve da izgleda, međutim sve je bilo super. Profesori su stvarno divni i sve što su predavali je bilo razumljivo i snimljeno, tako da možemo gledati te snimke kada god smo slobodni. Ono što mi se posebno svidalo jeste što mogu da pratim predavanja i gledam seriju i vežbam na drugarici. Tako da sada, nakon završetka, ne mogu da verujem koliko imam klijenata. Svi su zadovoljni, a ja uživam. Prema tome, ako neko od vas razmišlja da uđe u svijet masaže, topla preporuka. Uživajte u učenju na Akademiji Purity.